Aco, evo, nalazimo se na mestu gde će biti buduća autobuska stanica. Možemo tako da kažemo? To su Terazije, tako kažem? Pa da, to je ta replika Terazija koja više nije ni replika. A autobuska stanica bi trebala se prostire praktično na onoj tamo parceli. Ovde bi trebali budu neki komercijalni sadržaj kao i na prostoru sadašnjeg Buvljaka. Tako da, te tri parcele, ako bude sve u redu i bude prošao regulacioni plan u aprilu, ovaj bi trebala da relativno brzo krene s izgradnjom nove autobuske stanice. Ali vidimo da je krenulo ovde raščišćavanje. Je li to opština u saradnji sa gradom ili... Pre nego što ću ja doći na mesto predsednika opštine, opština je tada potpisala jedan ugovor sa gradom Beogradom i grad je finansirao ovaj projekat, sprovela ga je poslovni prostor opštine Novi Beograd. Kada sam ja došao na mesto predsednika opštine, s obzirom da, bio sam malo vidovit, pa nisam tu, praktično pretpostavio sam da taj projekat nije uspeo i da neće moći da se realizuje. Zamolio sam tada da se to vrati gradu Beogradu i on je već neke 3 godine na upravljanju gradskog poslovnog prostora. Došli smo do toga da se to sada skida zbog regulacionog plana i zbog nekih bezbednostnih stvari. Ono što je, da kažemo, ajde da nije sve tako crno, mislim da, evo, gradsko zelenilo sada ovo raščišćava, opština će pokupiti sve ono što vreme bude upotrebljivo, ali mislim da će dosta od ovog materijala uspeti da se iskoristi, čak mi rečeno će neka 3-4 igrališta moći da se izgrade od ovih... Materijala? Konstrukcija. Tako da, formalno opština nema danas nikakve veze sa ovim prostorom, ali se nalazi na našoj teritoriji, pa tako da smo tu da pomognemo gradu Beogradu za sve što je nas. I kakva je saradnja opštine Novi Beograd sa gradom Beogradom? Mislim da je dobra i to sam uvek ponavljao da je neophodno da predsednici svih gradskih opština imaju neposrednu i dobru saradnju i sa gradonačelnikom i sa svim gradskim službama, jer jednostavno svi smo na istom zadatku i ja stvarno ne mogu da se požalim, imamo dobru komunikaciju, dobru saradnju i mislim da je suština da ona bude u budućnosti još bolja. Na neki način ste sad i uključeni u ovaj projekat Beograd na vodi, upravo zbog ove autobuske stanice koje će se prostirati na opštine Novi. Mislim da, bez obzira što nekad formalnih nekih nadležnosti nemamo, sve ono što se nalazi na opštini Novi Beograd uvijek je bolje kada je dobra, bolja komunikacija. Evo, na kraju krajeva, ovaj ovde prostor naše službe inspekcijske treba da, kada se sve bude demontiralo, da ga raščisti i da ga na kraju ukloni. Tako da, za sve druge stvari, takođe opština, bez obzira, ponavljam, što poprilično male nadležnosti ima, mislim da kad je komunikacija dobra, da uvek može tu i tamo nešto se pomoći. Da, opština Novi Beograd se od posle rata izgrađivala, jel' tako? I ona se i dan danas gradi. 1948. je počela da se gradi, 52. je osnovana opština Novi Beograd, je praktično formalno počela da postoje 52. ali od 48. je počela da se gradi i danas se gradi. S tim što je imala jedan zastoj od 30-ta godina tamo kada su završeni ovi beogradski blokovi i taj stari deo opštine oko fontane. Nakon 2000-te opet krenula, nastavljena je ta, da kažemo, ekspanzija opštine Novi Beograd i eto, zanimljivo je da ti neki izuzetno pametni ljudi, urbanisti koji su tada projektovali opštinu Novi Beograd posle Drugog svetskog rata, su praktično videli kako će on izgledati jednog dana kada se bude razvila kao što je danas. I podatak koji je zanimljiv, verovatno i vaši gledalci, retko koga zna, da je opština Novi Beograd jedna od najbolje urbanističkih uređenih opština ili gradova, tako nazovemo, na svetu. I eto, možemo na to da budemo ponosni. Praktično posle 2000-te, kada se nastavilo sa izgradnjom, jednostavno vi ni ne primećujete da je 30 godina bila jedna pauza, ulice koje su tada i bulevari izgledali kao slepi, oni su se praktično samo nastavljeni. Ti si neko koji je upravo odrastao na ovo. Ja sam tu odrastao na ovo, dobro sam rođen, tu sam išao i u školu. I imao si prilike da vidiš kako se gradi? Ja se sećam svega ovoga, pa znate, cijel ovaj ovde deo sad gde se mi nalazimo, ovaj deo oko Beogradske arene, to je bila močvara, tu nije mogla se prođe, mislim. Ovo su bili delovi grada koji su iza nas malo beograđeni bili potpuno egzotika, tako da. A vidite danas kako je to sve spojeno, izgleda prosto jednostavno i lepo pre svega. E, a sad kad napravimo tu paralelu izgradnju Beograda na vodi u samom centru i ta neka budućnost i sama pomisao da se gradi nešto, daje perspektivu za buduće naraštaje da isto ovako pričaju kao što ti sad pričaš o Novom Beogradu? Pa ja se nadam da će jednog dana, ako projekat Beograd na vodi zaživi, a nadamo se da će zaživjeti, pošto je, i to je zanimljivo, da je prvi put taj Savski amfiteatar pomenut još 1923. godine. Tamo negde neki ruski arhitekta je napravio taj prvi projekat. Mislim da se zove Gregorije Kovaljevski, to sam se skoro pročitao.
I tad je on prvi put planirao da se Beograd spusti na reke uz neki stambeno-poslovni prostor, a onda posle tamo 70. neke, 76. je urbanistički zavod napravio takođe neki plan, pa je to usvojeno u Skupštini, pa opet se ništa ni desilo, pa 96. ako se ne verujem, Europolis, čuveni ovaj projekat takođe najavljivan, pa ništa od toga, i evo sad došli smo u 2014. Zaista se nadam da će eto, naša deca imati prilike da pričaju kao što mi danas pričamo o Novom Beogradu, o projektu Beograd na vodi. Mislim da ne postoji taj Beograđani koji ne bi volao da se on u bilo kojoj meri ostvari. A evo mi ćemo pokušati, koji se danas nalazimo na nekim odgovornim mestima, da damo neki svoj mali doprinos koliko smo u situaciji. A kad pričamo o Novom Beogradu, infrastrukturno Novi Beograd postaje jedan od glavnih, ajde kažemo, delova grada, jer je povezan i sa Starim Beogradom i sa Borčom, je li tako? Pa, znate kako, Novi Beograd zaista je u posljednjih 15 godina definitivno postao poslovni centar, ne Beograda, nego Srbije. Tu nema nikakve dileme, sve najveće kompanije koje se nalaze u našoj zemlji imaju sedišta upravo na Novom Beogradu. Urbanistički je najbolje uređen, komunikacijski saobraćeno takođe, i završetkom mosta na Adi, to jest ovog ovde kraka koji bi trebao se spustiti na Tošin bunar, i završetkom Pupljinovog mosta koji još ima nekih sitnica da se doradi, Novi Beograd praktično postaje geografski centar grada, jer Beograd počinje se obmotava oko Novog Beograda. I vi danas, nekada je Novi Beograd bila velika spavaonica, pa su ovde ljudi živeli, a radili u gradu, a danas je to potpuno krenulo. To možete da primetite popodne, kada se vozite gazelom, da se ljudi uglavnom vraćaju kući. I da je ta najveća gužva. Tako je. Tako da ljudi danas žive, rade na Novom Beogradu. Novi Beograd ima svoj sportski, kulturni sadržaj. Novi Beograd je danas zaista jedan ozbiljan grad, ozbiljna opština, gde živi praktično skoro petina stanovnika čitavog Beograda, gde se najveće kompanije i nalaze, kao što sam rekao, upravo ovde. Tako da, što se tiče Novog Beograda, mislim da je on onako ponos i našeg grada i naše i čitave Srbije. Aco, ti kao dugogodišnji čuveni sportista, putovao si, obilazio si i države i gradove, i imao si prilike da budeš u gradovima koje se nalaze na rekama. I sad kad pričamo o Beogradu na vodi i sama ta ideja o spuštanju grada na reke, kako ti se čini? Imao si prilike da budeš, ajde sada pričamo, ne pričamo samo o Beču, Budimpešti, da. Da, dobro, ja sam imao tu sreću da zahvaljujući sportu sam imao prilike da prođem ceo svet i da vidim mnoge lepe gradove i tako dalje. Pa definitivno da su najlepši gradovi na svetu gradovi koji imaju reke. A sad Beograd nema jednu reku, nego ima dve reke, pa ima ušće tih dveju reka i tako dalje. I ja verujem da ćemo i mi polako početi da koristimo te prednosti reka. Eto, mi smo spletom okolnosti, jer Beograd je bio daleko manji dugo godinu nazad, na kraju krajeva mi smo jedan od retkih gradova koji nema zaobilaznicu. Nama je saobraćaj praktično prolazio kroz centar grada. I završetkom i te zaobilaznice koja bi trebala, dobrim delom je urađena, ali još uvek nije završena tamo do Bubanj potoka, kad se zatvori taj krug i kad se potpuno izmesti taj teški saobraćaj kroz Beograd, Beograd zaista će moći mnogo više da iskoristi sve svoje potencijale i kapacitete koje ima. Da ne pričamo o spuštanju na reke, na reku, o projektu Beograd na vodi, prosto na kraju krajeva mi smo, eto, spletom okolnosti došli do toga da naš najveći turistički potencijal upravo jeste na rekama, i ti splavovi su mesto gde danas dolaze ljudi iz celog sveta da bi se proveli u Beogradu. Eto, i tu imamo sreću da se to baš nalazi na Novom Beogradu, tako da to uopšte nije mali broj ljudi koji dolazi. Na kraju krajeva i veliki festival i Beer Fest koji podseti pola miliona ljudi se upravo nalazi opet uz reku, opet na Novom Beogradu. Kombak Arena je prostor gde u poslednjih 10 godina ne postoji ni jedan ozbiljni muzičar koji nije gostovao na svetu, pričamo o svetskom nivou. Tako da mislim da su reke velika prednost. Sigurno da to nije jednostavno, s obzirom da smo tu imali i luku i potpuno je drugačije bilo koncipirano to sve prethodnih 50-ta godina, ali ja mislim da ako postoji dobra volja i saradnja svih institucija u zemlji, od lokalnog nivoa do najvišeg republičkog, da neke stvari sigurno da mogu da se pomere sa mrtve tačke i da se krene. Sad, kojim će se brzinom to sve dešavati, vjerojatno zavisi od ljudi, od sposobnosti ljudi koji se nalaze na odgovornim mestima. Pošto se nalazim na mestu gde će biti autobuska stanica,
kako reaguju građani na Novom Beogradu? Jer ima neki komentara, prosto izmeštanje autobuske stanice, dolazak ovde, jer mi imamo samo predstavu kad pomislimo na sadašnju železničku stanicu, kako to izgleda. Da li osluškuješ građane? Dobro, građani u svom slučaju još ne znaju kako će to sve da izgleda. Kao informaciju su dobili. Prvo što ta autobuska stanica neće biti ni nalik na ono koje smo mi naučili, jer ona će imati mnogo veći prostor, bit će mnogo bolje urađena, bit će nova i bit će nalik na stanice kakve se nalaze svugde u svetu, što je najvažnije. Drugo, lično mislim da Novi Beograđani tu neće imati nekih negativnih efekata, mogu samo da budu pozitivni jer će veći broj ljudi tu da dolazi, da cirkuliše i moći je koristiti raznorazne, da imaju raznoraznu prednost od toga. Tako da ne vidim ja tu u suštini ništa negativno, osim što bi bilo lepo da se to relativno brzo desi, jer znate, kod nas u zemlji obično uvek imamo neke velike planove, onda se ti planovi slabo realizuju. Tako da bi ja zaista volao za početak da taj regulacioni plan se usvoji u aprilu i da onda svi koliko god možemo i koliko su nam naše mogućnosti, nadležnosti, pre svega opštine, gradske opštine nemaju preterane i predsednici nadležnosti, ali ćemo, evo, kao što sam rekao na početku razgovora, mi zaista biti tu maksimalno da pomognemo gradskim strukturama, zato što je to u interesu nas, pre svega naših sugrađana, naše dece i to je nešto što se mi, Novobeograđani, ako me to pitate, onako, eto, radujemo. Interesantno je da će, opet pričamo o Novom Beogradu, brza pruga Beograd-Budimpešta, opet prolaziti i kroz Novi Beograd, je li tako? A znate kako, evo, vratit ću se opet na početak razgovora. Mislim da je nemoguće danas da se bilo šta desi u Beogradu, da prođe kroz Beograd, naročito što se tiče posla i što se tiče infrastrukture, da Novi Beograd nije deo toga. Jednostavno, Novi Beograd se nalazi tu gde se nalazi, urbanistički je napravljen tako kako je napravljen i jednostavno je danas nemoguće da se Novi Beograd izbegne. I kao što sam rekao, ono što je Beograd za Srbiju, jedna lokomotiva, to je Novi Beograd za Beograd. Mislim, da ne pričamo sad o nekoj zaposlenosti, ljudi, na primjer, nemaju podatke. Nezaposlenost u Novom Beogradu je 7%, a u Nemačkoj je 6,5%. Mislim, prosto, kad pričamo o Novom Beogradu, znači, nemoguće je Novi Beograd kao celinu tako gledati, ali Novi Beograd je mesto definitivno koje ima veliku perspektivu, opština sa velikim potencijalem i ja bih voleo da, eto, i tim nekim, ja sam deo te grupe koja bi na nivou grada Beograda trebala da radi budući statut, voleo bih da opštine dobiju malo veće nadležnosti, pa da i opštine Novi Beograd i da mi koji danas vodimo, a sutra se bude vodio neko drugi, da možemo više da utičemo na neke stvari, a da ne budemo samo povezani s nekim inspekcijama, sa nekim službama i tako dalje. A kad pričamo, pošto je ova emisija posvećena Beogradu na vodi, kada kažemo Beograd na vodi i ta početak izgradnje, koliko je to važno odjeka u svetu, uopšte na evropskoj i na svetskoj mapi Srbije, da kreće, da se radi, da se realizuju neki projekti, upravo to što si ti rekao, taj skepticizam koji je vladao godinama unazad, ali sam pokušaj i nada da će se nešto desiti ipak daje neku perspektivu za budućnost. Mislim, u svakom slučaju, Beograd kao grad zaista je i poslednjih 10-15 godina, ajde, naročito, zaista ima, svakim danom se slika njegovu svetu, je sve lepše i bolje. I, znate, ja taj termin, moram da priznam, onako, uzet ću sebi za pravo da svoje subjektivno mišljenje dam, šaljemo lepu sliku u svet, ne volim ga, zato što mislim da je ta slika važna zbog nas, pre svega, a onda ako se dopadne ovim u svetu, super, ali važno je da ona bude zbog nas koji tu živimo. Mislim da i projekat Beograd na vodi i svi drugi projekti koji se dešavaju u našem gradu treba da učine život Beograđana boljim, kvalitetnijim, jednostavnijim i tako dalje. A onda što se tiče stranaca, imao sam prilike s puno njih da razgovaram, sa puno ljudi koji su dolazili, ne postoji taj stranac koji je došao u Beograd i kome ovde nije bilo lepo. Prvo, mi smo jedan gostoprimljiv narod, Beograd je lep grad, Beograd je grad koji ima veliki potencijal, tako da sve te stvari koje budemo radili, naš je zadatak da ti ljudi dođu ovde. I to je najteži deo posla. Oni kada dođu, verujte me, oni se posle uvek vrate. Zbog sve te kampanje koje je išlo posljednjih 20 godina i svi ratovi i sve to što nam se dešavalo, jednostavno ljudi imaju malo tu, kako ste rekli, skepsu i taj korak da učinu da dođu ovde, to im je najteže. Ja mislim da onaj ko dođe u Beograd, da se sigurno u Beogradu vraća i to je pokazatelj, tako je, pa to je pokazatelj i kao što sam rekao i ti festivali i sva ta dešavanja,
na kraju krajeva i taj noćni život koji je, Beograd je proglašen pre par godina, ako se ne varam, za grad broj 1 u svetu za mlade, znači vezano za noćni provod. Tako da su sve to stvari o kojima mi treba da razmišljamo, prvo zbog nas sami, a ja onda verujem da ljudi iz inostranstva, nadam se da ćemo tu sliku koju budemo zbog nas pravili, da će ona dolaziti do ljudi u inostranstvu i da treba da se potrudimo i mi, ljudi koji su danas na nekim funkcijama na nivou grada i ljudi koji se nalaze na mestima daleko više na nivou države, da učinimo sve da ubedimo te ljude da dođu. Ja sam siguran da onaj ko dođe i u Srbiju i u Beograd, da je neko ko će nam se opet vraćati i to nam daje onda za pravo i daje nam priliku i da razvijamo i turizam. Mislim da Srbija ima veliki potencijal turistički, da Beograd ima veliki turistički potencijal, samo se na tome treba raditi. A ovakvi projekti kao što je Beograd na vodi, projekti kao što su ovdje projekat autobuske stanice, kao što su dva velika projekta Most na Adi i Pupinov most, kao što je zaobilaznica oko Beograda, izmeštanje tog teretnog saobraćaja, kao što možda sutra projekat Most na Vinči gde će se zatvoriti čitav krug. E pa to su upravo stvari koje od Beograda prave jednu ozbiljnu metropolu, da kad neko dođe tu, onda kaže da, došao sam zaista u centar ovog jugoistočnog dela Evrope. Kao što sam i na početku emisije rekla, dugogodišnji ste sportista, sredinom 90-ih, koliko sam upućena, Srbija je bila kandidat, je li tako, za 92. godine. Mi bili, ne Srbija, nego Beograd konkretno je bio, da vidimo gde smo mi nekada bili, a u stvari šta se sve desilo u proteklih 25 godina. Znači mi smo 92. godine kad su bile olimpijske igre u Barceloni bili jedan od pet gradova koji su ušli u poslednju konkurenciju za dobijanje olimpijskih igara, tad ih je dobila Barcelona. Kažu da je praktično bilo poslednja odluka između Barcelona i Beograda. Eto, nakon toga su nas zadesili oni nesrećni ratovi i sve što nam se desilo. Ali to je pokazatelj koliki je Beograd i tad imao potencijal. Kažu svi za Barcelonu da je grad koji je upravo nakon tih olimpijskih igara, zahvaljujući ogromnim investicijama koje su tada ušle u grad i izgradnji koja se tada desila. Da, obično kažu da svi, da gradovi kada dobiju ili olimpijadu ili kao, imali smo i univerzijadu pa se onda izgradi ovaj deo na Novom Beogradu, ali da tada grad su propotno nešto. Da. Tako je, to je jedan onako bukvalno svetski planetarni nivo gde ste vi u centru svetskog dešavanja te dve nedelje, gde ceo svet kod vas. I eto, to je pokazatelj koliko je Beograd zaista ima veliki potencijal i koliko smo mi nekad bili ozbiljna zemlja. Eto, kakva je situacija sada? Mislim... Pa znate kako, Beograd, mi smo sad sigurno u ovih 25 godina ili koliko je već prošlo, 20 godina, puno stvari se negativnih izdešavalo i mi danas nismo ni blizu danas nekog grada koji može tome da konkuriše, ali zanimljivo je da smo mi u proteklih 10 godina po pitanju tog sportskih velikih takmičenja imali u Beogradu i Evropsko prvenstvo u košarci, Evropsko prvenstvo u vaterpolu i u odbojci i raznorazna velika svetska takmičenja. Evo, imat ćemo Evropsko prvenstvo opet u vaterpolu za nekih godinu dana. Mislim da tu imamo veliki potencijal. Mislim da su u posljednjih par godina izgradilo par dobrih sportskih objekata. Evo ovde, baš na Novom Beogradu, sportski centar 11. april, to je objekat koji je 20 godina bio zatvoren. Na njemu sam ja naučio da plivam i napravio moje prve korake i ne samo ja, nego mnogi Novobeograđani. I evo, mi smo pre tri godine tačno on otvoren i on ima veliko značenje za Novobeograđane i za Beograd. Sportski centar Gale Muškatirović je potpuno renoviran, imate tamo one teniske terene, Novaka Đokovića. O Kombak areni da ne govorim, mi smo malo govorili o kulturnim dešavanjima, ali Kombak areni, podsjetit ću se, takođe održalo Evropsko prvenstvo u košarci. Pa sad se isto dešavaju ove košarkaške utakmice. Tako je, kada god košarkaška reprezentacija gostuje, oni su tu. Pa smo imali, upravo te godine dolazio NBA tim ovde u Beograd. Mislim da je to prostor koji možemo više da iskoristimo. Dolaze nam najbolji svetski sportisti kroz raznorazna takmičenja u Beograd i mislim da tu treba da pokušamo i da evo, jedan apel na to na turističke organizacije države, grada Beograda, na sportske saveze. Znate, kada dođe ovde jedan Dirk Nowitzki, na primjer, ili kada dođe neki Kobe Bryant, ukoliko se malo potrudimo da njemu približimo naš grad, efekat koji on može posle da ima kad prenese to u Nemačkoj, u Americi, jer to su ljudi planetarno popularni, on može da ima, njegova lepa reč, može da ima veći efekat nego na desetine hiljada nekih drugih ljudi koji ovde dođu i prođu. Tako da, mislim da imamo veliki potencijal što se tiče tih velikih sportskih takmičenja. Srbija definitivno na
mapi svetskoj sporta zauzima jedno važno mesto i koliko god da smo negde u nekim drugim oblastima daleko i trebamo tek da se trudimo da dođemo, toliko smo u tom sportu, eto, dugo godina unazad samo ekipni, a posljednjih par godina sa tenisom i sa plivanjem smo pokazali da smo... I pojedinačni. I atletika, da je ne zaboravimo, pokazali da smo i u pojedinačnim sportovima takođe u stanju ponovo da otvaramo svetske rezultate i zaboravio sam, znači imat ćemo evropsko prvenstvo u atletici takođe, ako se ne varam, 2017. godine. Znači imat ćemo priliku da Beograd kroz te sportske manifestacije... Još ga više pokažemo, prezentujemo. Da ga pokažemo i upravo da ga pokažemo tim ljudima koji imaju veliki uticaj u svojim zemljama. Opet ponavljam, to su ljudi strahovito popularni u svojim državama i ako mi njemu, ako se on zaljubi Beograd, ako on poželi ovde opet da dođe, tamo će iskoristiti da poseti Beograd na vodi koji će krenuti. Da, između ostalog da poseti, ako Bog da, i Beograd na vodi koji će da krene i da dovede ovde još dosta nekih svojih prijatelja. Ja znam sportiste koji su dolazili u Beograd, poželi ovde i da kupe stanove. I da im, znači, prosto kažem, mislim da jednostavno treba da pokušamo svi da koristimo svaku priliku koja nam se ukaže, kako kulturne događaje, sportske naročito, zato što kad neko dolazi u Srbiju povodom sporta, on već tada ima jedan respekt prema nama koji je daleko veći nego iz nekih drugih oblasti i mislim da smo mi tu, da tu imamo još dosta prostora da eto, radimo na popularizaciji našeg grada i na eto, podizanju tog nekog i poslovnog ambijenta i buduće takođe infrastrukture i svega onoga što jedan ozbiljan grad, što jedan ozbiljan grad čini ozbiljnim gradom. I šta, Aco, kada krene izgradnja autobuske stanice, nadam se da ćemo se videti i pričati onda kako deluje i kako izgleda izgradnja. Evo pa, upravo tamo, evo sad, odavde se ne vidi, postoji jedna parcela gde se sad baš gradi novi stambeni blok. I on će biti umeđu vremenu završen i kada bude krenula izgradnja na ove velike tri parcele, prvo mislim da će Novi Beograđani biti izuzetno srećni što Buvljak više neće biti tu. Jer Buvljak je tu postavljen pre 20 godina, kad je Novi Beograd smatran tamo nekim poslednjim krajem, na kraju Beograda, pa smo mi negde postavili Buvljak. Tako da sve će biti čisto i lepo, ja se nadam. I kogod bude bio, ako ne budem ja bio na ovom mjestu na kojem sam danas, kogod bude bio, verujem da će biti ponosan na Novi Beograd i na Beograd pre svega i na sve ono što će time doprinese, a verujte mi da izgradimo ove autobuske stanice ovdje svim tim poslovnim i komercijalnim sadržajima će se podići čitav ovdje kraj i onda sam po sebi on kreće da se razvija nekim drugim tokom. U svakom slučaju, da li bio ili ne bio, vidjet ćemo se i pričat ćemo. Hvala vam.